Živite, braćo moje, kako je što ima, dobrodošli svi u novo video za pistalo po glasu, možete da primijete da je Šornadin brat tek ustao, ali dobro, bože moje, što je tu je, iskreno se nadam da nećete da čujete bagere i kamione koji su tu oko mene, znači ne znam nisam šta se dešava, danas šta bi ja trebao da radim, e pa trebao bi da otvorim novi megapik, znači halo, novi megapik, međutim na drugom akauntu, znači za nekih 15 minuta počinje još jedan novi pik, znači da se popunjava, tako da ovo će da bude jako, jako zanimljivo. Prošli video, kogod nije pogledao, neka pogleda gdje sam dobio bele, znači bele brawlera, tako je, znači brawler je brutalan, a vrijeme je sad da idem na ove ovdje tri crtice i da bukvalno, znači braćo, što se ono kaže, ja promijenim akaunt jer automatski, znači kada uđem na ovaj drugi akaunt, tako je, megapik će se pojaviti, što je jako, jako zanimljivo. Znači ja bi sad trebao bukvalno da smešujem ovo par puta i to je to, ajmo, 1, 2, 3, koliko ću morati, a ovo 4, dobro, okej, ljudi, braćo, to je to, dobro, 106 blingova, inače, znači, gledal se vjerovatno onaj prošli video kada sam otvarao, tu je se desio neki bug sa megapigom, ali ovdje ovaj put neće, dobro, e sad počinje ludlo, 20 star dropova, daj mi samo nešto, čovječe, dobro, razumiješ, ništa me ne zanima, drugo, napišite mi da li ste dobili možda nekog brawlera iz megapiga, znači iz ovog prvog megapiga koji je bio, ne sad ovog drugog, mislim, ovo je meni zapravo, pa i meni je ovo prvi megapik samo na drugom akauntu, pa da, niko ništa ne konta, ali znam da ste lajkovali video i da ste lupli taj subscribe, jer mi krećemo, može, ajmo, hop, rare, dobro, rare, može, ja sam zato da mi prvih 10, ovaj, nemoj baš prvih 10, prvih 5 star dropova budu rare, a kasnije ćemo da vidimo, evo vidiš, odmah ide epic, znači rare, pa epic, daj barem mitik, epic, dobro, ajde, može i epic, pa nemoj to, 500 xp doublera, znači brutalno, bomba, ljudi moji, ajmo dalje, rare, dobro, rare, okej. Znači, ne, vesti, ne mogu ni da očekujem sad da, normalno, znači da bude odmah legendary. Biće i legendary 100%, imam neki feeling za osjećaj, ako me razumijete, bola, nema laža, nema prevare, ajmo, hop, rare, dobro, bola, halo, daj, ajde, ne, vesti, znači, rekao sam, prvi pet, nek budi kako bude, mada iskreno već me ispoštovalo, dobio sam jednog epika, hop, dobro, okej. E sad znači od ovog star dropa počinje ludlo. Znači od 15. star dropa počinje ludlo. Imam ono što se kaže, to nešto. Znam, okej, ovaj se ne važi. Znači ovaj se ne važi. Rare, dobro. Halo, znam sad bude do kraja sve rare-ovi. Pa ja bi se ranio. Au, ljudi, braćo, nemoj ovo igrice da radiš, molim te. Dobro je, evo ga. Znači epic. Okej, ajde mitik sad, dobro, ajde može i epic, možda neki epic brawler da se dobije po mogućnosti, ajmo dalje, rare, daj barem super rare, medžede, jedan medžetski o igrice, ljudi moji, pa šta je ovo, da li je ovo realno, rare, dobro, ovdje je rare, au ljudi, au braćo, ja sam ovo zamislio totalno drugačiji, zamisli čovječe da baš, ali baš ne dobijem ništa. E, okej, super, jer epic, ovo je dobro, kad mi da taj neki mix, razumiješ, star dropova u jednom star dropu. Okej, epic, daj mitik na kraju, bola, ma daj mitik, i šta je ovo? Ma lagano, ljudi, EMZ je tu, znači, dobro, pa logično vam da trebam dobiti nekog brawlera na ovom akauntu, zato što mi je poprilično nov akaunt, znači, u suštini, EMZ je tu, ajmo dalje. Iskreno jako dobar brawler, brate, znači jako dobar brawler, rare, samo da mi bude jedan legendary star drop i bit će sasvim dovoljno, mislim, zadovoljavajuće što se kaže, halo, a daj bože da ovdje bude išta, jer realno opet dobio sam brawlera, ali nije kraj, znači može svašta nešto da se desi, rare, ne može izgleda ništa više da se desi. Sad ćemo da vidimo, znači tri ova posljednja star dropa, ako me ne ispoštuju, neće ni jedan. Rare. Okej. Ima još dva, ljudi moji. Znači, rare. Ima još jedan i to je to. Halo, ajde molim te. Sad ovaj star drop, ako ne bude dobar. Dobro, super rare.
Ništa ljudi, ništa. Braćo, halo, ali dobro, dobio sam 50 power poena. U suštini, šta sam ja to sve dobio, znači preko 900 coinsa, 363 power poena, 106 blingova, 800 dublera, dobio sam ovaj čak i ovo čudo kako se zove, ovaj kao grafit, dobio sam EMZ i dobio sam 10 ovih plavih poena, tako da, i jao vidi ovo imam nešto za penny, znači daj da i to otključamo. I da vidimo, braćo moja, šta ja tu imam novu u shopu ovdje na ovom akauntu. Znači, ovako, pazite, ovo je pond, imam special offer da kupim 6000 coinsa za 200 dolara, nije loše, ali zato imam ljudi da kupim, znači, 2000 plavih ovih kredita. Znači, pazi, ove gotive za 5 dolara i znači, pa ja mislim da se ovo isplati. Znači, samo da vidim ovamo kojim je brawler u pitanju. Možda se čak i ne isplati jer ovo mi je novi akaunt poprilično. Znači, Brock mi je sljedeći. Nakon Brocka mi ide Dynamite i 8B. Znači, ništa od ovog. Ništa od ovog. Definitivno na ovom akauntu ne kupujemo i plavi pojene. A sad, ja mislim da je vrijeme da odigram jednu. Zato što će još da bude star dropova u ovom videu. Znači, idemo play laganini. Ajde, molim te. Znači, sad da možda nisam trebao Jesse da uzmem. Trebao sam da uzmem EMZ, pošto mi je novi brawler na ovom akauntu. Pa da vidimo kako igrat sa EMZ-em. Znači, kad je ono potpuno nov brawler. Jer već sam zaboravio. Ja mislim da na glavnom akauntu sa EMZ imam poprilično dosta ovih trofeja. Op, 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 evo neki killovi. Odi vamo, nemoj bježa. Bravo, bravo, medvjede jedan. Ljudi, lajkujte video ukoliko niste, braćo moja. Sad je pravi moment, sad je pravi trenutak. Inače, hvala vam mnogo svima. Vjerovatno, ovaj, sa ovim videom, ili sam možda već i prešao ja 700.000 subscribera. Želim svima da vam se zahvalim za to što ste, bratine, najjači. Kraj, tačka vama. Kraj, tačka, nema rasprave. Zna se ko su najjača braća na Balkanu i to ti je tako. E sad, idemo da uspijemo ovdje ovo čuto video. Halo. Roki, šta ti radiš? Ma šta ti radiš, majke? Jes luti? Halo, bala, halo, Roki, hvala. Hvala na besplatnim gemovima. Već je showdown. Znači, gdje je ovaj lik? Sam da ja vidim. Evo ga, Brock je tu. Ali on nema šanse. Znači, tako je. Tako je, vidite i sami. Jas da je imao više od mene gemova i možda je bio jači, ali očigledno, mislim da nije. Očigledno da nije bio jači zato što sam ja pobjedio. Jel tako, ljudi moji? Pa tako je, a sad je vrijeme da idemo na novi star drop. Znači, ovaj besplatni. Ok, rare, ok. Znači, rare. Dobro je. Pa rare. Pa šta ćeš, Roki? Pa šta ćeš? Inače, baš me interesuje da li je neko ikad dobio legendary star drop od ovih besplatnih. Razumijete? Znači, ovo kad igrate pa pobjedite pa dobijete, zamislite, ono, ne dobijete rare, nego dobijete legendary. Buraz, ja mislim da to bilo brutalno. A sad, daj da ja vidim gdje je EMZ. Evo je. Znači, mislim, realno, kad pogledaš, skoro sam je dobio i na glavnom akauntu. Mislim, skoro, ne baš sad toliko ni skoro, ali dobro, bože moj. Odmah ćemo da upgradeimo, znači, ovog brawlera. I to je to, idemo select da vidimo kako se, znači, sad igra. Kako se sad igra, ako da nikad nisam igrao, pa ja ne znam. Znači, džaba pričam gluposti, tu razumiješ. Ok, solo showdown, ajmo lagano. Bit će ovo zanimljivo. Iskreno, ne znam koliko je ovaj brawler za ove mape, ali kontam da su ovo botovi. Znači, kontam... možda i nisu. Možda bi ja mogao poginuti. Op. Halo. Odi vamo, Roki. Ja kad ne zagine ljudi moji... Aha, dobro. Bježim ja od ovog. Znači, nije meni ovdje sigurno. Ne, pogine ja. Ljudi, ovo niste vidjeli. Ovo definitivno niste vidjeli. Dobio sam 2 trofeja, ali realno nikad gori nisam odigrao. Znači, ne mogu uopšte da povjerujem u ovu priču. 0 trofeja imam i ja prvu, vidite koji sam mjesto bio. Ja sam lud bio. Ne, već je, vidi vamo dole kutija. Znači, odmah ja idim sad na ove kutije, pa kut puklo da puklo. Da uzmem sa centra 4 gema i ja sam ko na konju. Vidi ovo, halo. Znači... Nešto, ljudi, u jednom momentu, nekad, pošto snimam preko BlueStacksa, neće da se krene, ne da pomjera lik. Znači, mislim, ono neće da se krene da pomjera u igrici, ovo čudo. Okej, daj samo da uzmem ovi gemove, hvala. Oj, nemoj, molim te, halo. Jo, ljudi moji, šta je ovo? Šta je ovo, braćo moja? Halo. Odi vamo, vidi, pobježali.
Ubijte ga, ej, bravo, bravo. Op, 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 op. Op, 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 evo ga, kill. Op, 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 op. Bog de ja. Au. Šta je ovo, ljudi, bolo? Od kad su profesionalci postali sa nula trofejama? Pa šta se dešava, brać? I jao, pa je upravo je krenuo novi mega pik, pa znate li vi šta to znači, bratine moje? Halo, imam 15 tiketa, ajde da vidimo koliko ću ja sad da doprinesem za ovaj tim. Znači, ja mislim da sam imao oko 10 vinova prošli put. Mislim na ovom akauntu, a na onom drugom glavnom akauntu sam imao nekih 7 minuta. Tako da u suštini opet koliko toliko, dobro je, dobro je, nisam realno profesionalac kao ova ovdje braća što igraju kod mene u klubu. Mislim nisam jedan od vas, ali bit ću, halo, pa zna se, bratine, da moraju biti najjače. I jo, vidi ovi mape, brate moj. E sad, ljudi, da mi objasnite malo koliko će da bude još ovih megapigova. Da li ovaj sad megapig, pa onda opet ide za mjesec dana novi, ili kako već. Znači, pogledajte mapi. Jo, vidi ovo. Možda ova mapa nije za Jesse nikako. Ali ajde, vidjet ćemo. Buraz. Buraz, nemoj malim te ginut. Znači, ovo je knockdown. Okej, bravo, bravo, bravo. Ne. Bježi, molim te, bježi. Okej, dobar. Op, sam da ja ne poginem. Pogide, bravo, ajde molim te, jel primo riješi ovo, braz, možeš. Ma bravo, Rocky, ma bravo, ubijaš ti u 16. Ajde, ovo će ti moje čudo malo pomoć. Sad, ako El Primo ima ulti, znači može da ubije EMZ lagano, ali ako nema, to je već mali problem. Ne baš toliko ni mali, nego veliki problem. Au, vidiš, ovo je zeznuto. Pogide on. Op, bravo. Što je lik izvuko, jel mene neko sprda, buraz? Jel mene neko sprda, pišite svi dole u komentarima ovaj li, ma znači hashtag doktor, pišite u komentarima. Vidi ovog, odi vamo, meni sam ulta treba, znači EMZ ovdje najopasnija. Znači, op, to, sve dok su oni ovako blizu, to je, ljudi moji, dobro. Iz razloga tog što, vidite i sami, ja kad bacim ovo čudo, odmah ubijam, to je to. Lagan, jao, pa i Jackie je živa. Ali dobro, Jackie ćemo lagano da ubijemo. Znači, pa sad ovo, ja aktiviram ovo svoje čudo, ubi ga. Ma, ubije, odi vam, drži, El Primo, bravo. To je to, lagana pobjeda, zna se ko je najjači, zna se ko je master. Znači, prva partija od 15, mislim, prvi tiket skorišten, ali dobro je i pametno iskorišten. Znači, idemo exit, E sad, da li da odigram, ma idemo još koju, babraću, mada sad bi mogao realno da promijenim brawlera i bilo bi još dobro da tipa ovdje kad je ovaj mega pig imaš opciju da banuješ kao neke brawlere, mislim da je to dobra ideja. Gdje je EMZ, evo je, to je to, znači uzmimo odmah ovog brawlera jer realno dobra je mapa za EMZ. Sad je totalno druga mapa. Pa ja sam konj, pa kako to nisam skonto, što ne međe da jedan. Ljudi, nemojte mi znači zamjer, tek sam ustao, braćo, ne znam šta pričam, lud sam 300 na sat. Okej, ovi su ovdje u bušu. Halo, odi vamo, ma dođi vamo, Rocky, znači dođi vamo i ništa se ne skira. Op, ovaj lov, znači ovaj mogu da zagine svakog momenta. Bravo, jedan je već pao. Odi, ne bojte se, ma ne bojte se, e. Op. Oj, mogu bi ja zagin. Bravo, jedan kill, bolje jedan nego ni jedan. Ja sam sam ostao, ljudi. Ja sam sam ostao, braćo moja. Odi vamo. Joj, moram sad pametno ovo da odigram, ljudi. Ne znam, nisam kako ću. Ovi igraju polako, smireno, opušteno. Sam da ubijem ovog. Neću ubiti ovog. Možda i hoću. Ali zato uspio sam da ga ubijem, ali zato je mene ovaj ubio. Znači, ovi moji trebaju malo bolje da igraju. Ajde, vidi ovaj AFK. Nemoj sad biti AFK. Ako te udarim nogom u glavu, tašto neće biti dobro. Buras, vidi ovo. Op. Dobro. Ajde, mani vas, igrajte. Vi bardi, ja bom bardi. Rad nešto koljino jedne, jel ovo bardi, ja šta je? Pa buras, ništa lik ne radi. Ništa lik ne radi, to i jest problem. Ajde, barem ovo gore da ubijemo sad. Ne moš vjerovat, brat. Ma ne moš vjerovat, 100%. I jo, pa ovaj ima ove svoje botove, ali zato sam uspio da ga ubijem. E sad, dobra stvar je ta što sam sačuvao ultu, nisam iskoristio. Znači sad, nadam se, samo ajde Bardi, samo da malo bolje Bardi odigra i bit će to bomba, ljudi. Odi vamo, jedan pao.
Super, i ne znam šta vam rekao što se tiče ove igre, ako ja moram sve da poubijam ovdje, znači to ne valja. Ali izgleda da ćemo mi da pobjedimo, znači jesu ga ubili, ajde ubijte ga molim vas. Ajde ubijte ga, gledaj šta ima helta. Op, to je to, dobar, kakav preokret, kakav preokret, pa to je to. Pa to je to, e sad šta bi mogao da uradim, mogao bi da realno invajtujem neku braću, znači ovdje. Odmah da invajtujem neku braću, opa imamo jedan star drop. Znači, da čisto reda radi, odigram i sa braćom ovaj, malo što se tiče mega piga da se to popuni. E sad, ajde, invajtovat ćemo ih ovako, pošto trenutno samo je dvoje tu. Znači, dvoje je tu, pa da vidimo da li oni hoće da igraju. Ajde, daću im fore jedno 5 sekundi. Znači, ili uđite ili nemojte, ili uđite ili nemojte, veliki pozdrav još jednom za ovu ovdje braću i za sve ostali normalno u klubu i za vas što gledate. Halo, hoćete igra, braću? E! Neće ljudi moji onda igraju. Ništa, ja odo da popunjavam ovaj mega pig. Nadam se iskreno da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!